Oj, moja majko. Umrijete, ko sam spas. Dobro smo. Selam, dobro je, kako vi? Oj, moja, posle 12, nek bude 20 skrenu. Posle 12 mi ćemo džabati. Nema dača vode u bazenima, išao bi sad da se kupam, da me niko ne vidi od sramote. No šta fali, idi malo. Nema vode u bazenima, kuću, bola neću kakav doj po pločicama, jebem ti. Nema, brate, ima drva, neće i druže niko. A javljaju sutra ogromnu temperaturu, ima se posmrdi. Ajde, povuci u Zenicu drva.